Nema velike radosti bez velike tuge, niti velikog slavlja bez velike patnje. 29. maj predstavlja crveno slovo srpskog fudbala i simbol svih onih koji su posle mnogih izgubljenih evropskih bitaka od Fiorentine i Panathinaikosa preko Borusije i Intera do Reala i Kelna ustali i nastavili da sklapaju mozaik pred kojim će jednom ta ista Evropa ostati bez daha. Ja znam pet uslova koji se moraju ispuniti da bi neko bio prvak Evrope i sve. Prvo, mora biti veliki klub sa ozbiljnom organizacijom, sa stotinama ljudi uključeni u raznim upravi, u upravnom odboru, u komisijama, u podrškama, u finansijskoj pomoći. Znači, veliki klub. Onda moraš da imaš veliki tim. Ne može bez velikog tima, bez velikih igrača koje sam malo pre nabrojao. Nema uspeha. Treće, moraš imati novac. Ne može veliki tim bez velikog novca. Ne može super uslovi bez velikog novca. To je treći uslov. Četvrti, moraš imati dobre relacije sa svima koji su fudbalska organizacija. I sudije, i delegati, i razne komisije. Sa svima moraš biti u redu. I peto, moraš imati sreću. Na početku sezone 1990-91. jedan veliki tim željan uspeha preuzeo je veliki trener gladan trofeja, Ljupko Petrović. Krenulo se ka ostvarenju sna. Nova evropska avantura započela je 19. septembra 1990. godine. Nešto više od 50.000 gledalaca nadalo se dobroj igri i ubedljivoj pobedi crveno-belih nad Grasshoppersom. Takvu nadu u Miholjsko leto podgrevao je 100%-ni učinak na startu prvenstva Jugoslavije, a Zvezda je doduše promenljivom igrom nanizala 6 pobeda uz gol razliku od 16-2. Niko nije očekivao da bi ciriški skakavci, iako tog trenutka 21. put prvaci Švajcarske, mogli da pruže dostojan otpor našem šampionu. Ne mogu sad tačno da se sjetim ko je išao da snima Grasshoppersa i vratio se i rekao, ma kakvi daći tim pet komada. Odličan tim je imao Grasshoppers. Bilo je 3-4 Nemaca u ekipi, trčali su dobro. Nažalost, njihovu, na našu sreću, čak su nas i u Beogradu, mislim, i nadigrali prvu utakmicu. Ta publika koja je bila protiv Grasshoppersa, ona je očekivala rezultat, očekivala 2-3 razlike za Zvezdu, da pregazimo taj Grasshoppers. Posle ove šanse Pančeva, Šveđanin Gren je zaključao prilaze Braumarovom golu, a Suter, Bikel i De Vicente su zagospodarili terenom. Grasshoppers je počeo da plete mrežu oko Zvezdinog kaznenog prostora. U 14. minutu na scenu je stupio mladi nemački internacionalac Pet Ketzler. Snažan, precizan udarac i lopta je u mreži kapitena našeg tima Stojanovića. Možda je to bila jedna opomena, to je bilo možda i pozitivno. Znate kako u fudbalu, ono, i u sportu, sve nekako bitno. To je samo znak da moraš svaku utakmicu ući 100%, tako da bi pobjedi. Fudbaleri šampiona Švajcarske krenuli su u nove napade. Kao da su osjećali da im se prilika da sruše jednu veliku ekipu posle Beograda više neće ukazati. Mislim da su imali bolji tim nek što smo očekivali. I ovde su odigrali izvrsno, pressing visoki, trčanje, tako dalje, tako, iznenadili nas sve. U tim kriznim trenucima po crveno-bele, jedan igrač nije gubio prisebnost. Zvezdin vihorni napadač strpljivo je tražio ključ za bravu švajcarskog sefa. I samo minut pre nego što je italijanski sudija Longhi označio kraj prvog poluvremena, Binić se našao na pravom mestu da loptu posle centaršuta Pančeva glavom sprovede u mrežu. To je suštinska promjena. U stvari, Bina je centrirao, Panče je dao golove u svim ostalim utakmicama. A to je baš Bina izjednači na našu sreću iz takve jedne situacije. I to govori da nismo igrali našu igru. Prvi deo igre završio se kako je i počeo, odličnom šansom Pančeva. U drugom poluvremenu, Ketzle je nastavio da stavlja Zvezdinu odbranu na velike muke. Dugokosi Nemac bio je bez dileme centralna figura na terenu. Teški smo bili, nije išlo baš. Imali smo utakmice kad individualno, igrali smo individualno, trebalo je više u ekipi da se igra.
Stošićev šut u stativu. Šansa Jugovića posle udarca Prosinečkog i jedan neopravdano zaustavljen napad preko Binića. Malo, premalo, od tima koji nije krio velike evropske apetite. S poslednjim zviždukom glavnog arbitra počeli su i zvižduci sa tribina. To je prvi put, zadnji put i nikad više kada su u pitanju navijači Crvene zvezde, da su mi skandirali, da odlazim i tako dalje i tako dalje. Doživio sam šok. Mi tamo smo otišli sa jednim velikim strahom. Srca navijača okovala je zebnja. Štampa je brujala. Ovaj tim je još zelen za velika dela. I onda počela opet sumnja. Pa sumnja uvek postoji tako kad nema rezultata. Dani do revanša su sporo prolazili. Ekipa se povukla u sebe. Poslovično hladni Švajcarci bili su iznenađeni kada je naš tim stigao dva dana ranije. Pre taj revanš smo pre svega napravili jednu dobru atmosferu. Izdvojili smo ekipu od navijača da ne putuju zajedno sa nama, zatim od rukovodstva kluba da ne budu u istom hotelu gde su igrači. Jednostavno smo ih izolovali, psihološki pripremili. Tad smo pokazali ono što nismo pokazali protiv Kelu. Znači kako se priprema za jednu revanš utakmicu, jaku utakmicu, ozbiljno takmičenje. Na utakmicu je neočekivano stigao i Dragan Stojković Piksi. Dojučerašnji kapiten i Zvezdina Zvezda, u tom trenutku igrač Marsijskog Olimpika oporavljao se od povrede u Minhenu. I žarko je želeo da bude u Zvezdu protiv Grasshoppersa. Sjeća se da sam ušao u slačionicu, oni su pomalo i, da kažem, možda i sami nisu verovali da mogu da napravim. Da sam i ja tu ovako, pošto sam im do juče bio kapiten i tako rekao, šta je bilo, šta ste došli ovde? Napolje svi, dajte im 3-4 komada i kući. Na dan utakmice iz cele Srbije i tadašnje Jugoslavije u Cirih su počeli da pristižu Zvezdini navijači. Ali iz Švajcarske i Zapadne Evrope, gde je mnogo naših ljudi boravilo radeći u inostranstvu. Na stadionu Hard Turm napravili su ambijent kao na Beogradskoj Marakani. Ovo je tačno istina. Hitzfeld, koji je bio trener Grasshoppersa, prišao meni Đa i rekao, nemamo šanse. Bio je zelen. Kaže, vi ste toliko dobar tim. To je rekao veliki Hitzfeld. I tako se ispostavilo. Mi smo to deklasirali, protivnika igrali zaista timski. Ja mislim da je to Pančeva najbolja utakmica koja je odigrao u Evropi. Generalno, cela ekipa je od golmana do levog krila igrala dobro, ali Pančeva je zaista briljirao na toj utakmici. Grasshoppers je vrlo dobro iskusio koliko je opasan ujed Zvezdine Kobre. Pančev je, naš tim, u 12. minutu najpre doveo u vođstvo, a početkom drugog poluvremena iznudio 11-terac koji Prosinečki pretvara u 2-0. Zabrinuto lice Otmara Hitzfielda jasno je oslikavalo šta se dešava na terenu. Na njegovu nesreću, te večeri u Cirihu proradila je Zvezdina mašina. Ovim sjajnim pogotkom sa ivice 16-terca Radinović je najavio rezultatsku katastrofu domaćina, kojem nije mnogo pomogao ni pogodak sa bele tačke posle prekršaja koje je načinio Šabanađović. Kecle, koji je bio strelac i u prvom susretu, sada je Stojanovića savladao tek iz drugog pokušaja. U nastojanju da makar ublaži poraz, domaćin je sve karte bacio na napad. To je kaznio Belodedić, koji je preko čitavog terena uposlio Pančeva, a ovaj naterao Kolera da skrivi još jedan 11-terac. 7 minuta pre kraja, Prosinečki je stavio tačku na briljantnu igru našeg šampiona. Potajno svi igrači su bili svesni za svoj kvalitet i da u Cirihu niko nam nije ništa rekao, ni trener da treba da pobedimo, jer smo bili svesni da imamo svoj kvalitet, da ta utakmica mora da dobijemo. Jedna utakmica koja je pokazala koliko ima ta ekipa karakter i koliko ta ekipa ima kvalitetu da bi mogla daleko dogurati u Ligi prvaka. U toj velikoj ciriškoj noći započela je još jedna tradicija na putu do Barije. Da na svim gostovanjima na klupi sede i tehnički direktor Dragan Džajić i generalni sekretar Vladimir Cvetković. To znači da smo s njima. Drugo, svi su znali ko je Džajić. To strašno i protivnika utiče. Ja sam bio iz tehničkih razloga tu.
Naravno, kasnije su oni videli čuveni tandem, pa su znali sve. Ali je to velika podrška treneru, igračima, protivniku, upozorenje da ništa nije slučajno. Da te sezone ništa neće prepuštati slučaju, Zvezda je poslala poruku čitavoj Evropi. Cele mi je rekao, molim te, u prvenstvu Jugoslavije me ne interesuje, hoću da ideš po Evropi, gledaš i da imamo cilj neki i tako. Tako da sam ja gledao ovo, sve utakmice i bio na putu, ja 5-6 utakmice u Jugoslaviji nisam vodio. Ima jedna stvar koja se i zna i ne zna. Uvijek na tim razgovorima pre izvlačenja su blagi kokteli on. Svi su rekli samo da ne bude Zvezda. Stvarno nisu želeli Zvezdu za protivnika. I to je nama bilo veliko zadovoljstvo. Zvezdi je žreb dodelio Glasgow Rangers. Prvaka Škotske se klupe vodio nekad legendarni as Liverpoola Graeme Souness, koji je na Ibroxu završio igračku karijeru. 5 godina je sklapao kockice tima i na kraju oformio najskuplji sastav u istoriji škotskog futbala. Bili smo onako, što bi se reklo, malo futbalski prepotentni u tom smislu, nekom, u tom nekom futbalskom smislu, da nikoga nismo ono priznavali da je bolji od nas. Maestralna igra Zvezde pred 75.000 oduševljenih navijača razbila je koncepciju Glasgow Rangersa u Parampatchet. Isto je bilo prelijepi ambijent. U biti nas je krasio ambijent fenomenalno kroz Ligu prvaka. Mi se su tamo bile puni stadion, tražila se karta viška, napravila se jedna atmosfera, jedna fenomenalna, ona pozitivna u cijelom gradu. Ljudi su nešto počeli vjerovati, to što je sigurno nama puno značilo da mi napravimo još taj pomak i da mi to osvojimo. Već u 8. minutu Radinović je prosto primorao Brauna da zatrese sopstvenu mrežu. Prosinečki je sredinom drugog poluvremena postigao maestralan pogodak i slobodnog udarca. A u 73. minutu tandem napadača Zvezde odigrao je pravu simultanku posle koje je golman Vuc treći put matiran. Binić je centrirao. Lisica Pančev ga ispratio, krenuo je na drugu stativu, a to su oni imali uigrano. Kad malo krene na drugu, znači ide na prvu i ovaj promenio pravac, centrina, prava lopta, treći gol, da kažem da je i zapečatio. Uprkos beogradskoj ubedljivoj pobedi, Zvezda se za revanš spremala kao da ide u rat. Mi smo se opekli dosta puta na tim nekim, znači sve iskustvom dolazi, na tim nekim utakmicama. Znači dobijemo 2-0 pa izgubimo 3-0 tamo, pa mislimo 2-0 ako smo dobili, znači ono, ne mogu oni nama 3, mi ćemo dati njima 1, to su vrlo opasni rezultati. U revanšu mi smo znali da će oni igrati s još jednim centraforom visokim, da će igrati s dugim loptima. Mi smo 7 dana trenirali iz drugog plana duge lopte. Beograđana je dočekala bučna škotska publika. Ali glasni nisu bili samo domaći navijači. Sjećam se kad su oni izlazili na teren i njihove slačionice bili su jako bučni. Valjda su htjeli da zaplaše našu ekipu. Jednostavno, neverovatno, ponašali se kao navijači Rangersa. Stevens, Speckman, Waters, svi igrači Glasgow Rangersa bez izuzetka nisu birali sredstva da dođu do zvezdinog gola. Ili makar do lopte. Začuđujuće, švedski sudija Bo Carlson domaćim igračima pokazao je samo 2 žute kartona. A ovima je na meti naročito bio golman našeg tima Stojanović. Imali smo jedan peh pred polazak na put. Nama se rezervni golman Milić Jovanović povredio je rame, otišao na operaciju. Ostao je Kaluđerović koji je bio kao treći golman. Tako da su oni malo imali ta neka informacija da imamo problem sa rezervnim golmanom. Pred kraj prvog poluvremena robustni Hetli je u vazdušnom duelu žestoko udario zvezdinog kapitena. Slomio mi je rebro i imao sam potres mozga, što ja u prvom momentu nije konstatovano. Ja sam ostao da branim to poluvremeno, tek na poluvremenu kad sam ušao sa čanicu, ja sam pao i pošto mi je bilo slošao se, u bolnicu snimanje i konstatovan je potres mozga. Standardnog čuvara mreže, pritom i kapitena, zamenio je treći golman, Željko Kaluđerović, koji više od godinu dana nije branio ni u jednoj takmičarskoj utakmici. Ušao je da brani Kaluđerović, koji je bio treći golman realno.
I malo su se iz uprave uplašili, znate, da ga nuvati trema, da primi gol neki bez veze, pa vrak odneo šalu, sad što može se desi. Čika Luđerović sam prišao i rekao, slušaj, ti si hrabar momak. Ja čujem da u Beogradu ne sme niko da te pogleda. Izađi sad, pokaži da si hrabar. Kad oceniš da iziđeš, iziđi, pa makar promaši loptu. Ali nemoj se uplašiti ni sekunde. Naš tim je na silu odgovorio tehnikom, na agresiju mirnoćom, a na grubost Škotlanđana majstorstvom. Igrao se 51. minut kada je Pančev postigao gol. Bolje rečeno, golčin. 15. minuta pre kraja, Ali Mekojst je iskoristio jednu Kaluđerovićevu grešku da udarcem glavom izjednači rezultat. Ali za najskuplji tim iz kolevke fudbala bilo je već kasno. Kalendarski nije počela ni zima, a Zvezda je obezbedila evropsko proleće. Širom starog kontinenta, svuda gde se makar jednom zakotrljela fudbalska lopta, odjednom je počelo da se misli i govori o timu sa beogradske Marakane. Jedna crvena zvezda jarko je zasijala nad Evropom. O toj ekipi, njenom fudbalskom umeću, snazi i moći i danas se ispredaju bajke. Imao si različite tipove igrača koji su mogli ili da prođu ili da strašan prekid izvede Mihajlović ili Prcinečki ili da Deja driblingom nekim prođe ili Pančeva koji je znao u svakom momentu da se nađe tu gde je lopta da da gol, tako da je bilo mnogo teško se odbraniti. Dobro, dobro, teško je bilo igrati sa nama kao da se otvoriš, da napadaš i jel, to imali smo igrači koji su mogli da iznenadi. Tako reći, trebalo je drugom timu možda i duplo više igrača da bi se odbranili od naših napada. Znači, on nije ono, se bez veze veli da imaš i kreator, imaš ovaj koji daju gol, imaš ovaj koji brane. Znači, mi smo znali manje više svak svoj posao koji radi u tom trenutku. Ništa mi nismo bolji bili od Džajine generacije, Pižonove ili ne znam, ranije neke generacije. Ali smo možda tu bili jači. Družili smo se, držali smo se, nismo dali da niko uđe između nas, igrača. Mi smo u stanju da se posvađamo na utakmici na polovremenu i posle utakmice to više nema veze. To je bilo zato, uveče smo zajedno ili izlazimo zajedno. Znate, Zvezda je funkcionisala kao familija. I igrač je razmišljao samo da dobro igra. Znači nije razmišljao o nekim drugim problemima, to je razmišljao klub. Mi smo ipak i svađali smo se i družili i poštovali i cenili i volili. Eto, tako je to bilo. Dok se ekipa pripremala za naredne izazove, u klubu su tražili način kako da ispune obećanje dato Ljupku Petroviću. Ono je glasilo, ako prezimiš u Evropi, dovešćemo Sinišu Mihajlovića. Ja sam rekao, znači s njim smo, on je pristao dođe. Zajedno smo rekli Vojvodini, imate sutra prepodne milion maraka. To je u to vreme bio veliki novac. Oni su rekli u redu. Bio je to prvi javni transfer u istoriji jugoslovenskog fudbala i najskuplji. Ja sam se sa Zvezdom dogovorio u sekundi. Mislim, ja nisam ni pričao ništa. Ja sam, mene bilo dovoljno samo da odem tamo da igram. Nisam ja ne razmišljao ni pare ništa. Sa Cvedetom Cvele mi rekao, slušaj, imaš ugovor na 4 godine, ovo. I to je mnogo više od onoga što sam ja hteo njima da tražim. Mi smo imali tim bez Belodedića i Siniše Mihajlovića koji nije uspio da napravi te rezultate u Evropi, ali dolaskom njih dvojice na te dve pozicije gde smo bili malo slabiji u odnosu na prethodni tim, su učinili to da je Zvezda postala prvak Evrope. Ja sam mojim kojima ja polažem račune rekao sledeće. Ljudi, Siniša je čudo od igrača. On treba da pojača Zvezdu. Naša narodna utakmica je Dinamo iz Drezdena. Ako pobedimo sa Sinišom Dinamo Drezden, on se isplatio. Ako ne pobedimo, nema premije igračima, opet je došlo praktično. Stigla je i poslednja kockica koja je nedostajala u šampionskoj slagalici. U tim je stigao još jedan borac izvanrednih taktičkih i šuterskih sposobnosti, a još i fudbalski drzak. Bezobrazan. Baš drzak, bezobrazan. Mislim,
hrabar, futbalski bezobrazan, ne mislim ovako. Uz Iliju Nedolsko trebali smo jednog imamo koji je volio i da udari, da uđe u duel, onako malo bezobraznije, da kažem, ali sve u domenu dozvoljenog. Protivnik u četvrtfinalu bio je poslednji šampion Demokratske republike Nemačke, Dinamo iz Drezdena. Nije Dinamo Drezden na rang Bayern Minhena, svim nama je jasno. Ali pazite da se ne lažemo. Nemac je Nemac. Kad god podceniš Nemca, uvek dobiješ po njušci. Ako je to prvak istočne Nemačke, onda je to faktički reprezentacija te zemlje. Danima pre utakmice interesovanje je bilo nezapamćeno. Na hiljade ljudi je pred kapijama stadiona. Sa 100.000 navijača na tribinama, Marakana je bila puna i prepuna. U tunelu, pred izlazak na teren, taj ja nešto robim, nešto sećam da sam nešto ja robim, teo da kažem, i on meni odgovara. Niti ja njega čujem, niti on meni čuje. Samo se usta kako se otvore, jer je takav buka bila. I sad izlazim onako i sad kako smo istrčali na teren, ja kako sam istrčio, i ovako sam glavu sagnio dole. Kako sam sagnio glavu, ono je buknilo, ovako sam ono, kao navijači. Ja ovako ispod oka gledam, puno ovamo, puno tamo. Mislim se u sebi, ono, kažem, sad kad bi mi neko rekao da izađe van, poljubio bi ga, istračio bi ono van. Ja sam se bilo kao da kako. Toliko je bilo publike da su čak po Simsu se peli i odatle išli da ih je policija vraćala. Kratko i jasno, fudbaleri iz Drezdena tog 6. marta 1991. nisu znali šta ih je snašlo. U takvoj lavini zvezdinih napada, u takvom ambijentu Marakane, svaka ekipa na svetu bila bi srećna što se izvukla sa samo 3 pogotka u mreži. Protiv Dinamo iz Drezdena napravili smo kako da kažem, odličnu utakmicu. Otvorili smo utakmicu dobro, Robi je dao onaj vrhunski gol. Onda je Bina dao gol, ja sam dao taj poslije, kako da kažem, taj treći gol u drugom poluvremenu i utakmica je bila jedna od ljepših utakmica moje generacije. Dalje se nastavlja jedna euforija, jedna prelijepa priča. Prelijepa priča. Znači dođe Dinamo Drezdena, pobediš 3-0 koji u biti napravi jednu šancu opet u cijeloj utakmici gdje mi čitao vreme dominiramo. Gdje napadamo stative i još jedno 300% šanse, znači osjećaš se već to da je ta ekipa za velike stvari. Jel? Zvezda je u Drezdenu 2 nedelje kasnije odigrala utakmicu u potpuno drugačijoj atmosferi. Deo publike na stadionu Rudolf Hartig došao je na revanš sa očiglednom namerom da izazove nerede. U takvim okolnostima bilo je teško koncentrisati se na dešavanje na terenu. A Dinamo je od prvog zvižduka španskog sudije krenuo u potpunu ofanzivu. I već u prvom ozbiljnom napadu penal za domaći tim. Strelac sa bele tačke bio je Torsten Gičev. Svašta prolazi kroz glavu, imaju gol, pa ako nam daju još jedan, možda se desi da se opustimo, da se izgubimo, pa da nam dođu preko nas i može svašta da tu sam uplašeni smo bili malo, ali reagovali smo brzo i isto tako imali smo ko da ih smiri u napadu. Istočno-nemački prvak gajio je kakve takve nade sve do 52. minuta. Tada je na scenu stupio Dejan Savićević. U drugom poluvremenu sam ja napravio, kako da kažem, taj solo prodor i dao sam taj gol i već kad sam dao taj gol, utakmica je već bila riješena. To samo, ajde da kažem, može Dejan Savićević. Igrač kad ga krene, lopta, igrač kad njega krene, onda je kraj. Ne može niko zaustavi i to je to. U 69. minutu Jugović je izneo loptu i pronašao Pančeva na ivici 16-terca domaćina. Najbolji evropski centarfor dao je sebi for i udarcem levom nogom poslao loptu u mrežu kroz noge golmana Kelara. Na kontru smo posle toga napravili jednu i poveli 2-1 i posle toga navijači njihovi nisu dali da se izvede jedna korna i sudije prekinu utakmicu. Grupu neonacista nije smirila ni specijalna policija. Nisu pomogle ni molbe igrača Dinama.
Kada su kamenice poletele prema Jugoviću, glavni arbitar Aladren prekinuo je susret u 78. minutu, a UEFA je par dana kasnije registrovala utakmicu službenim rezultatom 3-0 za jugoslovenskog prvaka. Crvena zvezda se našla u polufinalu Kupa evropskih šampiona. Cetković i ja smo iz Rezena otputovali za Cirih i ostali su Bayern München, Olimpik Marseille i Spartak iz Moskve. I znam da je i Cvetković, a i igrači kad smo polazili rekli nemojte samo Bayern da bude. Ja sam rekao, budite koga hoćete, nemoj Bayern. Ja sam se Cvetkovićem stalno govorio da je najbolje da izvučemo Bayern. On je rekao pa nemoj, ja nemoj to, pa nemoj. Jednostavno mislim da sam bio potpuno u pravu, jer sam verovao pre svega u tim Zvezde. Džajiću se želja ispunila. Bavarski gigant, do tog časa trostruki šampion Evrope i jednom osvajač kupa pobednika kupova, tokom istorije uvek je davao više od pola tima i nemačkoj reprezentaciji. Htjeli, ne htjeli, oni su razmišljali, su oni favoriti u toj utakmici, da će oni na kraju to otići u finale. Takve i slične misli okupirale su i ostale igrače. I onda je odjednom došlo do obrta. Džajić, on dođe i onako opušten, znači bez nekog vidi, ono nismo vidjeli neki strah u na njegovom ili grč neki, nemam pojma. Znate, ono kad vidite nekog da vam kaže, ali on je ono ukočen. On ono sasvim opušten, normalan, kaže mi ćemo i kaže ima da ih dobijemo, kaže sutra ovde. Tog se sećam da je rekao da idemo u finale. Da, toga se sećam. Ja sećam tačno kad sam uzao onaj da vidim ko igra onaj njihov spisak i vidim godišta, vidim svi naše godište i mlađi. Ja vidim, rekao, zašto bi se mi plašili njih? Jeste da je Bayer, a mi smo Zvezda, Zvezda. 10. april 1991. Olimpijski stadion u Minhenu. Sav u crvenim bojama bavarskog giganta i crveno-belim obeležjima beogradskog kluba. Odnos snaga na tribinama ravnopravan, a na terenu tipičan sudar dve različite fudbalske škole. Fudbalska lepota u prošlosti je bezbroj puta gubila bitku sa čeličnim stiskom discipline. Mašta je ostala kratkog daha pred naletom nadaleko čuvene germanske upornosti. I nekako očekivano, posle jednog trenutka nepažnje, usledio je siloviti, uigrani napad Nemaca. Ton je našao prazninu u odbrani našeg tima, a Wolfar gotovo rutinski savladao Stojanovića. Bayern je poveo sa 1-0. Možda bi neki drugi tim izgubio glavu, ne i Crvena zvezda. Mislim da je tad Bayern, ne znam koliko godina, 15-20 godina, nije izgubio nas u Minhenu. Tako da i posle 1-0 verovali smo u sebi da imamo kvalitet i da možemo da ih dobijemo. To razmišljanje svih nas, nije to bilo razmišljanje moje ili Dejovo ili Robijevo. Svi smo tako razmišljali da nikoga se ne bojimo, idemo da igramo sa svima. Naš tim je prihvatio bačenu rukavicu. I kada se očekivao kraj prvog dela igre... Ukrali smo loptu, mislim da je Mile ukrao loptu ili Mare, pa je odmah su dali Robiju. Robiju je video da je ovaj krenuo, da je Bina krenuo, gurnuo mu dobru loptu po zemlju. Robije, ovaj Bina je pretrčao. Znajući njegov centrašut otprilike, Bina je imao malo problema da je iscentrira ono polu visoko. Stalno mu je nekako lopta išla više dole nego gore. I nekako sam osetio da će dije tamo lopta, iako je me Koler pratio, ali nekako sam za tren oka bio malo brži od njega i izašim starta. Bukvalno ono, ubacio loptu u gore. Rumun Belodević, Srbin Rumun, je uzeo loptu. Dao je Hrvatu prosinečku. On je izbacio Binića Bolta na desnu stranu. On je pretrčao sve, centrirao i Makedonac, znači Bini Srbin, Makedonac Pančev, daje gol. To je gol za udžbenike. Za udžbenike je i Zvezdina igra u drugom poluvremenu. A pogotovo detalj iz 70. minuta kada je Savićević krenuo u beg za pobedu. Neko je izbacio slučajno loptu iz 16 terca. Došla je prema meni na... Ja sam stajao na centru. Gdje sam ja odigrao dupli pas sa Pančevim, onaj trk od 40 metara centra.
oni su bili krenuli i oni su igrali ofanzivan futbal, kako da kažem. I tu utakmicu smo pobjedili sa 2-1 i nanijeli Bayernu prvi poraz posle 40 nekoliko utakmica evropskih, nisu izgubili na svome stadionu. Ja mislim da su i u Evropi bili iznenađeni tom našom pobedom. Čak i do jučerašnji kapiten Crvene zvezde. Ja sam u povratku iz Moskve gde smo pobedili Spartak Moskvu sa 3-1. Znali smo praktično da idemo u finale. Zvezda je nešto kasnije igrala u Minhenu. Kada smo došli na aerodrom u Moskvu, ja sam pitao šta radi Zvezda. Oni su mi rekli 2-1. Kažem dobro, dobar rezultat za revanš jer ono, treba će im 1-0. Oni kažu ne, pobedila je Zvezda 2-1. Ja u šoku, ja kažem, ljudi, da li je moguće da ćemo igrati u finalu? Zavesa još nije pala. Ova fudbalska drama tek se zagrevala za poslednji čin. Ljupko je stalno pričao to. Ok, imamo dobar rezultat, ali od danas se spremamo, Nemci su to, vi ne znate šta su Nemci. Oni do zadnjeg minuta, dok sud ne svira kraj, nismo prošli. Beograd je bio svedok mnogih velikih utakmica. Takve samo jedna. Naći se na Zvezdinom stadionu, biti svedok istorije tog 24. aprila 1991. godine, pretvorilo se u pitanje života i smrti. Ako se sjećam, mislim da je Vujak iz nešto, ili neko iz te tehničke uprave tamo, baš napomenuo da je bilo preko 200-250.000 karata, znači potražnja je bila tolika. Gdje god dođeš, to je, osjetiš da ljudi im je stalo samo za to. Znači samo ta priča, da li je restoran, da li je kafić, da li je bilo gdje susrećenje s ljudima, to je bilo euforično. Sad je već počela da radi malo i ono vuna. Znate, teško je psihološki, znate da ste blizu. Jao, samo da ne pogrešimo, jao, znate, to su teški momenti. Zvezda je odigrala fantastična dva poluvremena u Minhenu. U revanšu je nastavila u istom ritmu. Na svaki napad Bavaraca odgovorila je još žešćim napadima. Znači, do zadnjeg koraka ja idem i gledam golman i kako onda treba napraviti zadnji korak, ja ga gledam i onda spuštam nogu i šutiram. Ako on krene malo ranije, ja mu šutam u njegovu gol. A ako ostane na mjestu, ja prebacim preko zida. To je kao penal. Mislim, ja sam šutio slobodno udarce kao penal, što je niko nije radio. Ali to mi je nešto, nije da sam ja to vežbu, to mi je tako mi je urođeno bilo. Veliki Bayern je bio na kolenima. Naš tim na korak od finala Kupa šampiona. I što je najvažnije, igrao je majstralno i stvarao šanse. Navijači Zvezde u trancu. Zvezda je počela revanš fenomenalno od ove. 60 minuta je briljirala. Poveli smo se 1-0 i sjećam se da smo, to je bila sreda, u nedelju smo trebali da igramo s Partizanom ili u subotu. Već je publika na stadionu počela da skandira sljedeći je Partizan. Dobra utakmica, gdje smo mi u prvom poluvremenu trebali da riješimo utakmicu sigurno. Imali smo dosta šansi, dosta akcija. I ja i Bini smo imali određene šanse, sjećam se. Ljutili su me 2-3 puta u jednoj situaciji Bina, u jednoj, mislim, Deo. Znate, htjeli su svi nekako da se istaknu. Imaju situaciju da je vrate, da damo još jedan gol da bude 2-0 i da svi spavamo. Dokrećite Bayerna, dajte mu još jedan gol pa se posle zezaj. Nema tu, ne možeš ti sa Bayernom da se zezaš. Ko se zezao sa Bayernom? Niko. Ljuko je, seća se baš Ečka, ne znate vi šta su Nemci, vidjet ćete kad izađete drugo poluvreme. Oni se ne predaju nikad. I sve se izdešava kako je predvideo. Igrači su se polako vraćali na teren. Ni oni, ni navijači u tom trenutku nisu mogli ni da pretpostave šta im je ova antologijska utakmica pripremala. Drugo poluvreme počelo je velikom šansom Wolfharta. A potom je na nekih 25 metara od Zvezdinog gola fauliran Laudrup. Lopti je prišao najiskusniji u timu Bavaraca, Klaus Augenthaler. Kapiten Bayerna je uzeo zalet.
desi se nesreća. Slobodan udarac Augmentaler sa 25 metara, Diki Krozan. I nastavio je tajac na stadion. Zakon, pravilo, te kad uhvatiš loptu, kad je ukrotiš, ti možeš malo da se opustiš. Ja sam se opustio kad sam vidio da lopta ide u mene. Da je šutno direktno u mene, ja sam se opustio i rekao, ovo moje, lagan. Međutim, kao jegulja se izmigoljila i otišla u gol. Neverica, ajde prvi gol Dika je pogrešio, šta sad ne možda mu zameriš. Dika je celu godinu vremena fantastično. Pa može i njemu da se desi da pogreši. Da nije Dika primio gol, možda ne bi ni primili. I sad tu je futbol. Pao sam na leđa, sećam se i razmišljam, već mi u glavi, mislim, optužen za neulazak u finale, svašta se tu dešava. Međutim, brzo sam se vratio i razmišljam 1-1. Sa tim rezultatom idemo dalje. Posle 3 minuta primili smo i drugi gol i bili smo na ivici. Na ivici da prokockamo sve ono što smo postigli u Minhenu. Posle centaršuta Effenberga lopta se odbila na nogu Benderu. Bayern je poveo sa 2-1 i sve se vratilo na početak. I šta sad? I opet je došlo ono što sam pričao na poluvremenu. Da se ne zezamo. Svaka ekipa na ovom svetu u tako važnim trenucima bi zatvorila sve prilaze golu. Čekala bi da istekne vreme. Nadala se sreći u produžecima ili penalima. Ne i Bayern. Nikako Zvezda. Dva diva zadavala su jedan drugom udarce. Kao da su slutili da će kraj biti tek kada jedan padne na zemlju. Znao sam, pa dobro ako budu produžeci, pa jak se završi utakmica 2-1, imamo šanse, pa im makar i penali bili. Međutim, vidim ja da je igra otišla u drugom pravcu, to je bilo ad hoc. Oni napad, Zvezda napad, oni napad, Zvezda napad. Posle brojnih šansi crveno-belih, Bayern se odjednom našao u prilici da zada završni udarac. To što je Wolfart pogodio stativu, što se lopta nije odbila do Effenberga, to mora da je bilo čudo. Lopta ide ravno u gol, onako od stative, ovako je gol bio, odade šans, ide ovako ravno u gol. A kako je bila rezana trava, lopta ide ovako. Ne znam da vi to znate, kad se seče trava, pa kad je udariš po zemlji, onda lopta ne ide ravno, nego ovako malo leluja. I u zadnjem momentu lopta skrene i udari u stativu. Ali što je još gore, lopta kako se odbila u stativu, nije se odbila ravno ovako, nego otišla u korner. To se nemoguće. 2-1 za njih, stativa. 3-1, kraj. Mi smo ovdje visili. Ali ta stativa nije bila ni poslednje, ni najveće čudo. Kaže sreća. Da, jeste. A i oni su imali sreće kad je Dika primio kroz noge gol. Ne veri sam, nismo mogli da verujemo. Velika radost. Bog nam je dao finale. Ja ne znam da će se to ikada više desiti takve neke stvari. I došli smo do cilja, do finala Kupa šampiona. To je ono što je bilo meni kao sportskom radniku najbitnije da Crvena zvezda jednog dana igra u finalu Kupa šampiona. Oni su ležali, mi smo slavili, trčali s navijačima. Golovi se lomili, mreže se pa od sreće delirium bio jedan ovaj nacionalni zvezdaški delirium. Ona je čud, ona je mislim, ostali su bez trave, stative su odnete u Knin, trava nije postojala više uopšte i mislim da je to nešto što ostaje za istoriju Srbije, ne futbala srpskog, nego istorije. Marakana, Beograd, Srbija to nikada pre, a ni posle nisu doživeli. Sa svih strana čuo se samo jedan, uvek isti poklič. Idemo u Bari. Bari je simpatičan, tipičan mediteranski gradić. Posle Napulja, jedna od najznačajnijih italijanskih luka, a sa nešto više od 320.000 žitelja, centar je italijanske regije Pulja. Diči se bogatom istorijom u kojoj je pravoslavlje odigralo značajnu ulogu, kao i moštima Svetog Nikole, koje se tu čuvaju još od 11. veka. Gotovo mesec dana nakon istorijskog dvoboja sa Bayernom, svako kome je crveno-bela boja bila na srcu, pripremao se za ovaj put.
Spremali su se i fudbaleri Crvene zvezde. Da li je odlazak u karantin 6 dana pre velikog finala bio ispravan ili pogrešan potez? Posle svih ovih godina mišljenja o tome su i dalje podeljene. Poveli su nas tamo, mislim da to nije bilo dobro rešenje, kao da nas izoluju od svega i šta ti ja znam. To nas je malo umrtvilo, promijenili smo bio ritam života. Ti smo mi otišli zbog treninga, već jednostavno da stvarate jednu atmosferu pobedničku, da im govorite i da im stalno ponavljate šta to znači za klub, za njih lično. Oni tada nisu možda ni bili svesni. Odlazak u karantin, to je bilo da se maknemo od javnosti, da se maknemo od svih ljudi, da imamo jedan mir, da imamo jedan normalan život, jer je stvarno u Beogradu bio euforija. Atmosfera u ekipi, međutim, nije bila ista kao ranije. I to je bilo teško sakriti. Neko nepoverenje se uvuklo u ceo taj tim. Da li je neko pod utakmicu, da li nije prodao, da li su pokušali, da li nisu pokušali. Plašili smo se da slučajno Dika, koji je branio briljantno tu sezonu, ne primi gol u finalu kao što je primio sa 40 metara, je li tako? Uzme loptu i kroz noge. A se zamislili u finalu tako bilo. Onda bi rekli prodali su, što je bilo nezamislivo šta prodati. Međutim, ipak smo mi igrači posle održali mali sastančić bez jednog rukovodstva gde smo sami sebe ne znali šta ima ko da kaže. Niko nije primio nikakav mito, niko nije prodao utakmicu, hoćemo vidjeti da dobijemo utakmicu, da svima pokažemo da to nema veze sa tom pričom. Jedna varnica mogla je da raspali požar. I kako to obično biva, to se dogodi kada se najmanje očekuje. I onda Dika je došao i rekao meni, ja, Džaj i Cvelki, traže da televizor, mi smo rekli 12 sati, gaše televizije. Tražili su duže, da produžimo. Pa ja kažem, rekao, mi nismo došli za to. Došli smo da spremimo za utakmicu, to se jedan put doživi u životu. Nije bilo nikakve veze, ipak smo bili izolovani što ne bi gledali televizor, ali ajde, to je sad neka bila njihova taktika da se dva dana, pred utakmicu malo ekipa trzne, da se napravi malo neki šok. I onda na sastanku nisam ja. Džaja je rekao, Mile, ako misliš, posle 12 da gledaš televiziju, spakuj se i u Beograd i za Rumuniju. Tako mu je direktno rekao na sastanku. Mada s Miletom nikad nije bilo problema i tako dalje. Ali smo hteli malo da znamo značajnost, da oni shvate o čemu se radi. Zvezdu je zadesio još jedan maler. Na jednom od poslednjih treninga povredio se Duško Radinović, a trener Petrović je nastavio svojevrsnu šok terapiju. Ja sam izbacio i Brozovića i Bilića i Stina. I nisu igrali. Oni igrali za drugi. Na jednom dva treninga i onda bi nam je prišao i rekao, pa čefe, neću, valjda da neću igrati na... Ja kažem, igraćeš, ali otreznite se. Stadion Sveti Nikola je izgrađen za svetsko prvenstvo u Italiji 1990. Nepunu godinu posle mundijala bio je poprište 36. finala Kupa evropskih šampiona. Od ranog jutra okolinu ovog zdanja okupljali su navijači Beogradskog i Marsejskog kluba. Fudbalska elita čitave Evrope i sveta pohitala je da vidi ko će biti novi vladar starog kontinenta, čarobnjaci sa Balkana ili imperija prebogatog Bernara Tapija. Obračun u finalu zakazala su dva kluba koji su te sezone bili i najefikasniji u Evropi. Zato su mnogi u njihovom direktnom duelu očekivali vatromet golova. Ajde da probamo jedan put da budemo pametni. Da budemo mi ti koji ćemo na polu kontre da iskoristimo pa da damo gol. A ne igramo bunker, mi nismo igrali klasičan bunker. Samo smo igrali pretpazljivi. Tako da sam vidio jedino u mogućnosti da napravimo dobar blok. Da probamo iz kontre preko Bijenića i Pančeva. Nije Ljupko pravio taktiku da mi ne izlazimo sa 16 terca naše 120 minuta. To te neko, znaš kao bokseri boksuju, pa neko napada, ovaj se brani. Na jednom sastanku
jer stalno faza odbrana, faza odbrana. Govorim kad Mihajlović, jer ko ima li ko što da pita Mihajlović, a kaže šefe, a kad mi imamo loptu? Šta ćemo da radimo? Kad mi imamo loptu, dajemo loptu njima, neko ne igraju. I takva je taktika bila. Mislim, to je bilo najgore finale u istoriji fudbala. Ja sam izložio plan Draganu Džajiću, Vladimiru Cvetkoviću. Oni su rekli, teramo tako, pa što Bog da. Bez ishitrenih poteza, bez grešaka, bez šansi. Kako Zvezda, tako i Olimpik, uprkos prividnoj terenskoj inicijativi. Utakmica tvrda, psihološki teška, sa mnogo malo šansi. Mislim da je jedan put imao šansu Ben u prvom vremenu i jedan put Vodov u drugom vremenu sa njegove strane. I sa naše strane jednom je Bina prošao, po te strane šutnuo u spoljnji deo mreže. I jednom je mene boli, Bazil boli oborio na 18 metara od gola u neku polu kontru za malo da, ja sam izašao malo tajna sam, nego on uklizao, napravio mi faul. I onda je Robi za malo pogodio slobodnjaka, isto mogu da da go. To su bile te četiri situacije koje su bile izrazitije. Sve ovo je bilo borba, teška psihološka borba. Ne znam, ja mislim da je tako čudno neko finale. Ja verujem da Crvena zvezda i mi svi nismo odigrali onako kako smo mogli. Evo, pa to je ti samo znak pritiska, to je sami znak da je finale nešto drugačije nego sve ovo ostalo što se dešava. Vreme je prolazilo, isticali su poslednje minute. Počeli su i produžeci. U 112. minutu Zvezdin kop je zanemeo. U igru se spremao da uđe poslednji adut trenera Olimpika, Dragan Stojković. Godinama pre toga svaki Pixijev dribling, gol, izazivao je ovacije Zvezdinih navijača. Te noći u Bariju sve je bilo drugačije. Ja sam praktično igrao nekih 7-8 minuta, prilike 112-13 minuta drugog početka utakmice sam ušao i desilo se ti par situacija se desilo koje su ovako mogle da budu vrlo kobne i tragične po Zvezdu, ali na sreću se nije desilo i... Utakmica je završena bez golova. Srebrna amfora se u tom času našla na penal ruletu. Igrači oba tima su se okupili oko svojih trenera, Raimonda Kutalca i Ljupka Petrovića. On kad je prišao nama, on je odredio šutiraš ti, onda ti, sam rekao zbog čega ja, pa kaže ti si ono tehnika super, svež si, nemaš šanse. To nema teorije, rekao te ja šutiraš, šta šutiraj ti. Dakle, sam odbio to i tako, eto, tako se završila priča. To je dosta nekorektno s moje strane, ali dobro, mislim. Tako je bilo kad već nisam igrao u utakmicu, nije bilo dileme da šutiram penal protiv Zvezde. Mi smo se okupili, onda su igrači birali ko će prvi, ko će drugi, Bina i na kraju Darko ostao kao zadnji. Svi su bili dobri penalđije. Poslednji minuti velike drame. Lopti je prvi prišao Robert Kosinečki. Zatka i onda nekako, kad sam dao gol, znači prvi sam pucao penal, sigurno da mi je pao, ne znam, tona. Tona mi je pala, rekao sam, dobro, ajde, bar, samo da osvojimo, nisam ja promašio ili nije to se, na mojim leđima se neće slomiti. Iz grupe francuskih igrača izdvojio se Manuel Amoros. Ja sam vodio evidenciju neku, imao sam jednu sredstvu i sam pisao, kad vidim kog gde šutira, zapisam taj igrač, šutao to i to i tako. Tako sam vodio neku evidenciju i znao sam. Došlo je, recimo za Amorosa sam znao, par puta sam vidio da je šutilo penal i znao sam šutilo gde stojao. I sam znao baš da će tu šutnuti, ali sam više koncentriran sam bio da punom snagom krenem tu desnu stranu, pa šta bude. Mali Dika je odradio svoje. Trebalo je još samo da preostala četiri Zvezdina igrača pogode cilj. Drugi Zvezdin penalđija bio je Dragiša Binić. Kada je Bina digao ruku da šutira, ja mislim se kudo on. Jedno što kažu Italijanima, piedi di legno.
tehnički nije dobro, znači kako onda, ali je ovako dileja, znači boli ga duplo da će go 100%. Binić je, mislim, ono, hrabar. On ne misli o posljedica, nego on, ono, kako šutira, ko da je na trening. Siguran realizator bio je i Miodrag Belodedić. Čovek koji je 5 godina ranije na isti način već osvojio evropsku titulu. Nisam se plašao penala, razmišljao sam ono, posle tih produžetaka bio sam kao, nisam bio siguran, ali ono, razmišljao sam već da će, evo, desit će mi se kao i sa Stjovom isto na penale da dobijem. U četvrtoj seriji ka lopti je krenuo Siniša Mihajlović. Mislim, znam sam da ću da pogodim gol sigurno, sad da će golman da ga odbrani, to je njegov stvar. Jer uvek, kažem uvek neko, ovaj šutira jako, ovaj šutira krenuo, dobro, jeste sve to. Ali prvi uslov da daš gol je da pogodiš gol. Posle Amorosa nisu više grešili ni igrači Olimpika, Cassoni, Papin, Moser. Svi su savladali zvezdinu golmana. Rezultat 4-3 za Beograđane. Pre poslednjeg penala, ovaj Pančev, kad je pre njega došao je Moser, njihov igrač, došao kod nas da nam čestita. A Pančev još nije šutirao penal. I on došao da nam čestita kao... Evo mi gledamo ovdje koji ima da ne, nekada. Poslednji 11-erac. Ko će biti novi šampion Evrope, rešavali su Pascal Meta i Darko Pančev. I onda sam ja zatvorio oči i ovako malo sam pustio, širio ruku da vidi. Ljubko me tu stegao za ruku i kaže, Dragane, majko Bože, rekao, za 5 sekundi možemo biti prvaci Evrope. Taj trenutak zauvek ostaje u sećanju zvezdinih navijača. Znači, čekao me, nije mrdao. I kad je, op, kad se slomio, ja sam onda odlučio da šutnem polu, njegovo polu desno, moje polu levo. E on kad se više slomio, ne može se vrati, gotovo. Najveći uspeh u istoriji srpskog fudbala ostvarili su Stevan Stojanović, Duško Radinović, Slobodan Marović, Refik Šabanadžović, Miodrag Belodedić, Ilija Najdoski, Vlada Stošić, Vladimir Jugović, Robert Prosinečki, Dejan Savićević, Darko Pančev, Dragiša Binić, Goran Vasilijević, Ivica Momčilović, Milorad Ratković, Željko Kaluđerović, Goran Jurić, Rade Tošić, Milić Jovanović, Ljubiša Milojević, Vladan Lukić, Enes Bešić, Slaviša Čula, šef stručnog štaba Ljupko Petrović, treneri Zoran Antonijević, Jovana Ćimović, Ratomir Dujković i Predrag Stanojević, doktor Branko Nešović i fizioterapeut Miša Bukumirović, predsednik upravnog odbora Čedomir Petrović, predsednik skupštine Svetozar Mijailović, tehnički direktor Dragan Đajić, generalni sekretar Vladimir Cvetković i brojni drugi ljudi iz uprave i radne zajednice fudbalskog kluba Crvena zvezda. Oni su dosanjali snove svih prethodnih generacija i ušli u legendu.